samo malo da ja snimim. Ako može, može. Zašto sam video kameru? Auf dem Roten. Mach mal. Roten. Auf dem Roten, ja. Ist krank. Mach mal. Ne znam, sad trebalo biti za 10 sekundi gotovo, sam tačno počeo snimat. Daniel! Jeste. Aj na crvenome, na crvenome. No, 4 sekunde, 4 sekunde. 4 sekunde. Imaš još vremena 4 sekunde.
Wow.